Ista devojka, ali sada izgleda totalno drugačije. Totalna promjena ličnog opisa, ali i stila. A dosta joj je pomogao i otac, koji je uložio dosta novca u njen izgled. Maja Marinković nije pobedila u realitiju Elita, ali je zauzela visoko četvrto mesto. Marinkovićeva je iskusan realiti igrač, ali ni ovog puta nije uspela da odnese pobedu. Njen izlazak iz realitija mnogi smatraju najglomoroznijim. Maja je za ovu priliku dobila raskošnu crvenu toaletu, koja ističe sve njene atribute, vitke noge, grudi i uzak struk. Kosu je podigla u visoki konjski rep, a šminka naravno bila večernja, a komentari su uglavnom pozitivni. Od toliko žena najglamorozniji izlazak je imala. Da, to je Maja, zbog toga što je Maja što god da obuče, kad njena noga krene i pokaže nam svoje zmijsko telo, ne može drugačije nego ovako da svima padnu vilice. Gori, prekucala igricu Debra, ovi bitni i popularni ostali su u senci. Ovakvu haljinu ne može da iznese svako, treba da batali reality i pokrene neki posao vezan za modu. Haljina je mrak, Maji stoji skoro sve. Međutim, kada uporedite fotografije snimke sa finala Elite i fotografije sa finala Zadruge, vidjet ćete da je razlika neopisiva. Maja Marinković u potpunosti je promijenila lični opis. Jagodice, nos, brada, usne, sve je drugačije. Kada je prvi put izašla iz Zadruge, napravila je promjenu, uradila je bradu, usne i jagodice, grudi, nos, obrve i trepavice, a koristila je i filere. Jednom prilikom je rekla da ni sama ne zna koliko je novca uložila u svoj izgled. Navodno reč je o sumi od 30.000 evra, a sve to platio njen otac Taki. Taki jednom prilikom izjavio pre nekoliko godina, platio sam joj grudi, usne i tetovaže, to me koštalo 10.000 evra. Lepota košta. Maja sada sama zarađuje, pa je sada sebi priuštila porcelanske zube. Imam najboljeg oca na svetu, voli me kao Boga. Kada treba nešto da kupi, pozovem ga. On mi kupuje sve, veš, parfem, garderobu. Zna moju veličinu, rekla je Maja jednom prilikom za Takija.